Evo ovako, prvo da vam kažem da sedimo u kafiću blizu Sagrade. Sagrade. Zove se La Descarada. Čuli ste sada tačan prevod ovog mesta. Evo ga čovek koji je izabrao kafić gde sedimo. Evo ga kulira. Rekao je da ga ništa ne snimamo i ništa ne pitamo, ali mi to obećanje nismo mogli da ispunimo. Inače smo pili kavu. A ako se pitate šta je kava, Evo je kavica. Tik. to je kava. Ja to Penuševi inače, neki šampanjac. mi Balkanci to zovemo šampanjac, ali to je kava. I sada će vam... I ovo je Anđelina čaša. Inače je tu bila sangri, Nacionalno piće. ali je više nema. Ima 7% Sangrija se alkohola, popila samo da u znate. sure. Ladno ima 7% alkohola. Hajde nešto da kažete, devojke, o ovom mestu. Evo ovako, jesmo pričali o... Jel se vidite obe? Vidimo. Ajde, pričajte. Jesmo pričali, O Gojlju jesmo. Jesmo pričali o parku, sada pričamo najveća o... bazilika, Tako je. najposjećenija svetska. Tako je, Ne vidim evo se baš. snimije, tako, to je to. Tako je, Gaudijevo inače je najveće Veljko delo. našao ovo divno mesto. Ne znam da li ste primetili, ali odmah su prefinjene čim smo na ovom mestu, Samo dobro. da kažem da ja nisam pila alkohol, samo mali espresso. Dobro, pričamo o Sagradi sad. To je Gaudijevo remek delo, inače najveća građevina u Evropi. Ući ćemo za koji minut u nju. Evo, upravo se zagrevamo za taj poduhvat. Inače nam je u ovom delu grada jako lepo. Cela Barcelona je fenomenale. Znači svaki dan ima da se obilaze. Samo da vidimo malo tornjeve. Da, ja mislim da ćeš sad da snimiš. Ova zgrada, što je zanimljivo, i posle toliko godina od Gaudijeve smrti, zgrada još uvek nije sagrađena, a predviđaju da će biti njen završetak tek 2032. Taman kad mi uđemo u Evropsku uniju, tako je. Da, Možda. možda. A eto, to bi bilo to. Javljamo se nekom drugom prilikom. Sa Barcelonete. Bye. A ne, sledeći put se javljamo Ola. Eto, Ola. čuli ste, devojke, sledeći put ćemo se javiti sa Ola. A ovo je, pošto je ovo edukativni vlog, morali smo nešto i da vas naučimo. Koja edukacija? Pa nešto su naučili valjda, a? Da, baš. Dobro.